Pričamo u nastavku jutarnjeg programa o izuzetnim ženama. Zbog čega smo izabrali upravo ovu temu? Pa zato što je 8. mart, ali logično je vrlo, ali i zbog toga što iz časopisa Lepota i zdravlje se nekako uvek trude da se bave upravo takvim ženama, izuzetnim ženama. Zato su oni i pripremili danas jednu izložbu izuzetnih žena, ali nije u pitanju izložba, nego je u pitanju jedna tribina gde će učestvovati dame koje su, može se reći, u svojoj profesiji jako puno postigle. Oni će nekako podeliti svoje utiske, reći kako su došle do toga, ali isto tako dati i podstrek, pa da kažemo pod znacima navoda onim običnim ženama, kako one da cene sebe i da uspeju nadalje u svom životu. Više o svemu tome priča nam Milica Đokić. Ja se izvinjam, direktor Lepote i zdravlje. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam mnogo lepoj najavi. Jeste, danas ćemo u shopping centru Ušće u 18 sati imati jednu divnu izložbu. Zapravo i hoće biti izložba sa 10 sjajnih fotografija na kojima ćemo prikazati žene koje su po nama na neki način obeležile godinu. To su razni borci, jer sve smo mi stalno u ringu i borimo se svakodnevno i sa obavezama, i sa izazovima, i sa nemirima, i sa problemima, naravno. Ali ovaj dan služi da nas podsjeti kako da se izborimo sa svim tim i da u svemu tome nismo same. Tako da ćemo mi danas u Ušću prikazati 10 žena koje su fantastične. Moram da pomenem Danicu Grujičić, neurohiruškinju koja je jedan divan lekar i divan čovek. Već smo imali prilike da slušamo na našoj prošlogodišnjoj konferenciji Pro Femina. Bila je zaista sjajno oduševila publiku. Mm-hmm. I uzor, ja mogu da kažem, mnogim ženama svakako u svemu. Apsolutno, apsolutno. Zatim književnica Mirjana Bobić-Mojsilović. Imamo još jednu onkološkinju, odnosno hirurga rekonstruktivne hirurgije koja radi na onkologiji, Branku Radmanović, koja takođe veoma pomaže ženama. Ona će biti danas sa nama. Jelena Ivanović-Tomašević iz Fashion Sveta, koja takođe puno radi na sebi, ima troje dece, bavi se i sobom, i karijerom, porodicom, pomaže drugim ženama da uspeju u jednoj takođe vrlo primamljivoj oblasti za ženski svet, a to je modeling. Tako da imamo i divnu muzičarku Lenu Kovačević, koja je, ja isto mislim, veliki uzor ženama, jer je opstala u profesiji na jedan vrlo lep kulturan način i ona je sama vrlo fina i kulturna. I sa nama će biti i Brankica Janković. Naravno, ona se uvek bori za našu ravnopravnost. Vrlo lepo govori u ime i žena, ali i ostalih ljudi. Tako da mislim da će danas u Ušću biti fantastično druženje, a svi koji inače posete shopping centar moći će da vide izložbu do 18. aprila, kada će se ona i preseliti na našu konferenciju Pro Femina. Da kažemo samo tačno gde u Ušću će biti ova tribina? U coffee roomu. Tačno u coffee roomu, znači prvi nivo, coffee room, vidjet ćete gužvu. Mi smo do duše prijavili već preko 60 žena koje će prisustovati. Prijavljivanje je išlo preko portala magazina Lepote i zdravlje, ali sigurna sam da će biti mesta i negde okolo da dođe neka i vaša gledateljka i da postavi neko pitanje, jer smo zamislili da ta tribina bude interaktivna. To je jako bitno da sve žene koje dođu mogu da učestvuju, mogu da postave pitanja i da ih na neki način osnažimo. I naša poruka jeste upravo to. Ne treba vi ni da budete sa ne znam kakvom karijerom da bi sebe smatrali uspešnom. Ne treba vi ni da izgledate po nekim pravilima, koja su to zapravo pravila, ona i ne postoje, da biste bili upravo uspešni i da bi neko vama, juče smo baš pričali o tome, to je zaista teror lepote. Svaka žena je lepa. Vi samo izvucite iz sebe ono što je najlepše u vama. A najbolje vi to znate. Naravno da je lepo kada neko udeli kompliment, kada i kolege i suprug, partner primeti da smo danas možda lepše, da smo promenile frizuru ili da nam oči sijaju. Ali suštinski sve to što oni vide i primete doći će isključivo iz nas. Jeste, iz nas samih i ta duhovna lepota, to je ono što je najlepše, u stvari zadovoljstvo koje zračimo kada smo srećne i kada je okruženje oko nas srećno takođe i zdravo, ako mogu i to da dodam, s obzirom da nam je to jako bitno. Pro Femina konferencija koja je jako već poznata, možemo da kažemo, u aprilu će biti održana, ali tako? 18. aprila u hotelu Holiday Inn održavamo 6. po redu konferenciju Pro Femina, opet sa vrlo važnim temama. Nama je bitno da pomenemo sve ono što iz meseca u mesec pominjemo u našem magazinu. Lepota i zdravlje magazin koji se pre svega bavi zdravljem, lepotom, negom, ženom, porodicom, psihom. I konferencija Pro Femina
prati sve te teme. Vrlo je bitno da kažemo da ćemo imati jedan jako ozbiljan i lep panel o nezi kože, zapravo koliko koža o nama govori, gde će biti stručnjaci iz Eucerina da nam daju prave savete kako treba da se negujemo. Zatim imamo ono što je vrlo važno i o čemu se sada sve više priča, to je hrana. To je postao novi trend i nova moda, pričamo. Šta jesti, šta ne jesti? Kako se ponašati? Ne samo to, nego postalo je kako postaviti tu hranu, kako je izneti, kako doručkovati, a da izdržimo taj dan kako treba, šta treba ujutru da unesemo od namirnica. I ono što je bitno, pričat ćemo naravno i o tips and tricks, tako smo to nazvali, jedna kratka forma gde će nam vrhunski profesionalci iz raznih oblasti davati savete za modu, kako da izgledamo poslovno, a dobro, i da budemo zadovoljni, a da nekako to uspemo da uradimo. Da. Sjajno. Dvije lepe preporuke. Znači, jedna je za danas, jedna je za april. Hvala puno, Milice. Milica je bila tako divna da nam donese i neka izdanja Color Pressa. Upravo možete da vidite, ovde su poređena ispred mene na stolu. I četiri najbrže gledateljke će dobiti po komplet. Izabraćemo otprilike po dva časopisa, dva, tri časopisa u svakom kompletu. Svakako su ženski časopisi u pitanju, sa svim ovim temama o kojima smo i pričali tokom ovih nekoliko minuta razgovora. Poznata su vam izdanja, Lepota i zdravlje, naravno, prvo mesto, evo ovog puta, ali tu je i Hello, i Gloria, i Brava Kaza, znači svega ima pomalo, bukvalno. Znači sve ono što žene vole, sve teme su zastupljene u ovim časopisima. Javite se, četiri najbrže gledateljke, 3612111. Hvala puno. Možemo da poklonimo još nešto, pošto osmi marta, ako želite. Prvih pet gledateljki koje se jave na mail profemina@solor.rs dobit će, evo, možemo da podelimo pet besplatnih kotizacija za našu konferenciju Pro Femina. Sjajno, eto, čuli ste puno poklona na studiju B ovog jutra. Hvala, Milice. Hvala vama puno.